piletina sa šampinjonima i pavlakom. Moj današnji predlog za lagani, ukusni, brzi ručak. Sve što vam je potrebno su dve glavice crnog luka, dve šargarepe, pileće belo meso oko 600 g, jedno pakovanje šampinjona od 400 g. Da krenemo sa pripremom. Sve ove sastojke sitno iseckajte. Šargarepu i crni luk usitnila sam u čoperu, a ostale sastojke sitno na kockice nožem. U tiganj sipajte 1 decilitar ulja da se ugreje. U vrelo ulje dodajte šargarepu i crni luk, malo posolite i dinstajte dok ne omekšaju. Zatim dodajte što sitnije seckane šampinjone. Sitno seckamo šampinjone i meso. Na ovaj način štedimo vreme, a štedimo i električnu energiju ili plin ukoliko pržite na plinu. Kada tečnost koju su pečurke otpustile ispari, dodajte pileće belo meso i dinstajte. Po želji dodajte lovorov list. Promešajte i poklopite, tako će se piletina delimično kuvati u sopstvenim sokovima i jelo će biti tako ukusnije. Povremeno podignite poklopac i promešajte. Ukoliko piletina ne pusti dovoljno tečnosti, dodajte malo vode kako bi ona bila mekana i ukusnija. U zavisnosti od toga kako ste uključili ringlu, piletina će biti gotova za otprilike 15 minuta. Proverite viljuškom i kada je piletina mekana, jelo je gotovo. Sada je potrebno da dodamo začine i pavlaku. Dodajte soli po ukusu, otprilike pola kašičice. Po želji dodajte malo bibera i malo suvog začina. Možete dodati i beli luk u granulama. Dodala sam otprilike jednu kašičicu belog luka u granulama. Ili iseckajte i dodajte 1 čen belog luka. Kada je sva tečnost isparila, dodajte 2 decilitra pavlake za kuvanje. Možete dodati i više, nećete pogrešiti, jelo će biti kremastije. Poklopite kako bi se ukusi bolje sjedinili i ostavite 2-3 minuta. Nakon toga jelo je gotovo. Sklonite sa ringle, izvucite lovorov list i dodajte po želji sveži peršun. Ovo je ukusan, lagan ručak koji leti često spremam. Ukoliko piletinu niste pripremali na ovaj način, obavezno probajte. Ukoliko vam se video dopao, ostavite like. Pogledajte i druge recepte sa mog kanala. Prijatno!